Trka je bila veoma spora, ali neizvesna. Do samog kraja se borilo da li ćemo leteti u bezvetricu ili ne. Moja uloga je bila najzahtevnija. Ja sam morala da prenosim te opterećenje na jednu stranu, tako da sam dosta vremena provela u kabini. Pospremila sam sve, možete i vidjeti, tako da vrlo neizvesno do samog kraja. Imam da kažem da je bilo odlično i da smo iskoristili svaki trenutak da budemo što bolji. Je li bila neka prelomna tačka kada ste preuzeli vodstvo i držali ga do kraja? Jeste, kad je Milica se popela na palubu, onda smo brod iznivelisali i onda smo postigli maksimalnu brzinu. Par trenutaka je presudilo, taman smo mislili da ih stižemo kad smo se zakucali u parking zonu koju nismo predvidjeli jer je stvorila se ni otkuda. Bila je ozbiljna trka sa Mozartom, dok samo kraja je bilo neizvesno, srećom otišli su bliže obali. Što su rekli mornari, mogli smo da ostanu vezani za polja kao što nas je vuko do gore, obzirom da smo završili tu negde.